najbitnije prvo dobar rad, rad naročito s nastavnicima. Bez dobrih nastavnika ne može biti ništa od uspeha, a i naš lični rad kod kući i angažovanje u dodatnim nastavama kao neredovnim nastavima. Što ti nekako više leži, hemija ili fizika? Pa tu su mi negde podjednako. Mogu da kažem više fizika. Više fizika. Šta je komplikovanije, zahtevnije, po tvom mišljenju? Fizika. Čime ćeš da se baviš u budući, jesi li već odlučio koju ćeš školu da upišeš? Odlučio sam, mislim da će to biti IT smer u gimnaziji i programiranjem bih volao da se bavim. A hemija i fizika? Da, to su negde. Naći ćeš neku vezu? Da.